Mi smo juče potpisali dva ugovora, očekujemo potpisivanje još dva, imamo neke projekte sa rezervne liste, a sledeće srede će u Sofiji biti svečana dodela tih ugovora. Mogu kratko da kažem da smo ponovo među najboljima, ako ne i najbolji grad u ovom delu Srbije po broju ostvarenih projekata i po veličini donacija. Ponovo imamo dosta projekata sa Montanom, to pokazuje da mi i Montana zaista imamo već ozbiljne ekipe, da projekti dobro rade, da projektni timovi sarađuju i da se to zaista dobro boduje od strane prekogranične saradnje i onih ljudi koji upravljaju fondovima. Siguran sam da će neki projekti sa rezervne liste dobiti podršku kao što je to i bilo u proteklim godinama, na primjer karaula Dojkinci je urađena sa rezervne liste, tako će biti i u narednom periodu. Negde oko 1 milion eura trenutno će grad Pirot imati na raspolaganju za projekte koje je prekogranična saradnja nama omogućila, a ako računamo rezervnu listu, to je potencijalno još nekih 600-700 hiljada.